online kladionica. Victory.rs. Nikad bolje igre. Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla. Dobrodošli u novi video i prvi video na Skype-u koji ćemo snimiti u 2023. godini. Na moje veliko zadovoljstvo danas ću po prvi put razgovarati sa jednim od najpopularnijih MMA boraca iz Nemačke, članom Octagon Promocije, beskompromisnim borcem Kristijanom Jundvirtom i njegovom majkom Maricom koji će nam pomoći oko prevoda. Ljudi, dobro mi došli i hvala vam što ste pristali da snimite ovaj intervju. Hvala, brate. Hvala. Kristijan, eto, priča srpski jezik, ali ne toliko dobro, tako da tu je njegova majka Marica da nam pomogne oko prevoda. Da. Kako si, Kristijane, dobro mi došao? Dobro sam. Ja, dobro sam, hvala. Ja. Eto, očekujete za, da kažemo, 20-ak dana meč na Octagon 39, događaj u Minhenu, gde si ti, znamo da si u Nemačkoj jedna od najvećih zvezda. Za protivnika imaš Brazilca Danila Nevesa. Šta znaš o njemu i kako su protekle pripreme? Was weißt du von dem sagst du mir, dann kann ich setzen. Also mein nächster Gegner, De Oliveira, der ist Spanier, Oliveira ist Spanier, Brasilianer. Und er ist starker Gegner, hat starke Hände, starke Kicks. Und jak borac i mače ja pre sobom dobrog borca. Isto. Und wir stellen uns gut auf ihn ein oder sind drauf eingestellt und freuen uns auf den Kampf. On je se pripremio, kaže i on će da je pripremljen za taj kampf. Spreman je za taj kampf. Bio si, eto, videli smo i u Poljskoj i na nekoliko različitih lokacija si trenirao. Kako si zadovoljan svojim pripremama? Du warst in Polen, du warst in Tschechien. Wie warst du zufrieden? Ja, sehr. Also in Tschechien mit Mahmud Muradov habe ich trainiert, Sparring gemacht aus der UFC. Und mit dem Trainer auch, mit dem Monster, ist auch eine Legende in Tschechien. Und in Polen auch starke Leute. Wir waren 20 bis 30 Profis auf der Matte und waren richtig starke Leute dabei. Trenirao je sa poznatim ljudima u Češkoj, trenirao je se u Poljskoj sa poznatim jakim ljudima, jedni od najboljih i najjači. I on se on je pripremljen za kamp sljedeći. Protivnika iz Brazila mogao si da upoznaš, borio se sa nemačkim borcem Kristijanom Ekelinom dva puta, tako da verovatno znaš sve o njemu. Ti si borac koji uvek daje sve od sebe i ono, glupo je da te pite za taktiku, tvoja taktika je verovatno kao i uvek da uđeš u oktagon, da daš sve od sebe i da pobediš. Du gibst alles von dir, du musst du kennen den Gegner, hast du schon, hat du schon zweimal gekämpft, Ekelin, ja. Du musst du dem kennen, ja. Hat's gesagt, und ja. Was meinst du da von dem und ja. Also er ist ein sehr ernstzunehmender Gegner. On je ozbiljno da se uzme. On je ozbiljan borac, ozbiljno da ga uzme, uzima ga. Es wird absolut nicht einfach gegen ihn zu kämpfen. Neće biti jednostavno da ga uzme, da se bori sa njim. Aber wer mich kennt oder meine Kämpfe kennt, der weiß, wie ich kämpfe und da werde ich natürlich alles geben im Kampf. Ko njega poznaje, ko mene poznaje, on zna da ću ja sve da dam od sebe i da ću pokušati sve što mogu da uradim, kaže Kristijan. I još jedno pitanje. Publika Kristijanu je onako ozbiljnije mogla da te upoznao nakon meča s Evicom Truščakom. Oni koji te nisu znali uverili su se da si pravi ratnik, da uvek daješ sve od sebe. Ti i Ivica ste prožili odličan meč. Kakav je tvoj komentar eto sada nakon te borbe i kako si zadovoljen svojim nastupom na tom meču? Na kojem je sa Ivicom? Sa Ivicom, da. Ivica je legenda MMA ovde na Balkanu. Ivica je legenda. Und wie bist du zufrieden? Was meinst du von dem ganzen Kampf mit Ivica? Ja, ganz großer Respekt an Ivica. Und war ein fairer Sportsmann. Und, veliki respekt sa Ivicu, on je veliki borac. Und da sind zwei gleiche Typen aufeinander geknallt. Keiner geht
geht zurück, beide nach vorne. Dva su tipa, oba dva su ista, isti i oni su nisu popustili ni jedan ni drugi. Ja, Kristijan je imao. Und es war mir eine Ehre, gegen ihn kämpfen zu dürfen. Bilo mu je veliko poštovanje protiv njega da se bori. Nema šta. Njegov svaki meč koji je pružio bio je onako spektakl za publiku. Meč njega i Miroslava Broža, o tome se i dalje priča po Češkoj i Slovačkoj. Kako je zadovoljan svojim borbom u oktagonu i kako je zadovoljan oktagon promocijom? Bist du zufrieden mit dem Ortagon? Und mit dem Miroslav, oder wie heißt er? Brosch, ja. Verloren hast du. Was meinst du von dem? Von dem Ergebnis? Von dem Ergebnis, oder? Ja. Vom Ergebnis her ist schwierig. Wenn man ihn nach dem Kampf angeschaut hat, sein Gesicht und mein Gesicht, er ist von einem LKW überfahren worden und ich hatte gar nichts im Gesicht. On je, kaže da je teško je i bilo je s njim lepo se boriti, kad je na kraju je izašao tako kao da je ovaj izašao ispod LKV-a, a da Kristijanu se ništa nije vidio na licu i ništa, opet je ovaj pobedio, nije bilo ok. Und ja, wenn es über die Punkte geht, ist es für mich schwer bei Octagon zu gewinnen. Ja, ako ide po puntama, bilo je teško za njega da pobedi, međutim on je bio u svakom slučaju bolji nego ovaj. Aber ich bin froh bei Octagon kämpfen zu dürfen. On je sretan da se bori u Octagonu. Und werde alles dafür tun, um die Kämpfe vorzeitig zu beenden. I on će sve dalje da se bori, da pobedi, da uspe u tim borbama. Pre nego što porazgovaramo malo o navednom meču i o Octagon Game Changer turniru, želeo bih samo da se zahvalim našim novim sponzorima Victory Online Bet kladionici koja je poznata po specijalima i gde se možete kladiti na svaki UFC događaj, koja to bit će nekih novih specijala koji nisu bili do sada, tako da posetite Victory RS i kladite se po najboljim uslovima na MMA. Kristijane, hteo sam da te pitam, Octagon sprema veliki Game Changer turnir. Jedan si od se takmičite na njemu, to je sistem nalik PFL-a, 16 najboljih velteraša, bit će nekoliko i srednjaša iz cele Evrope, će se takmičiti na tom turniru. Kakav je tvoj osjećaj eto što si se našao među najboljima i kakvi su planovi, kakva je taktika za turnir? I da li se zna sa kime će se boriti? Kako se osjećaš? Wie fühlst du dich jetzt, wenn du eine bei der Besseren bist und weiter im Zukunft mit dem eine zu kämpfen? Mit dem zu kämpfen. Ich bin froh, darüber damit kämpfen zu dürfen. Und werde alles dafür tun, um das Turnier zu gewinnen. Und sve pokušati da bi dobio, da bi pobedio. Šta kažeš na ceo projekat Game Changer? To je nešto što se u evropskom MMA-u još nije videlo. Was ich zu dem Projekt sage. Ja, das ist ein neuer Schritt für Europa. Novi korak za Evropu. Ja, also sehr gut. Misli dobro. Novi korak. Jedno pitanje za vas, Marice, kada se to volam i vas dopitam. Kakav je osjećaj, kako vi preživljavate borbe vašeg sina? Da li gledate ili sačekate da se završi borba pa naknadno pogledate? Pa, užasno. Ne mogu da se smirim. Nekog dana pre toga imam želudac, me bole i post toga isto. Ja pokušavam da gledam kad preko televizora, preko fence ili šta ja znam, ali ja užasno se osjećam. Ne mogu da kažem stvarno da se dobro osjećam. Ali kad pobedim, osjećam dobro. Uvek su, što se kaže, teške borbe, tako da nije lako za gledanje. Lepo je samo nama. Ja. Ja hoću da se...
Da li ga podržavate u sportu, jer znamo da je podrška porodice jako u ovom sportu? Sigurno, ja i žena ga podržava puno isto. I čerka, svi ga podržavamo, normalno. Svaka čast. Eto, hteo sam da porazgovaram sad i malo i sa vama i sa Kristijanom, eto o njegovom poreklu. Vi ste, jel tako, poreklom iz Srbije i Šapca, Kristijan je rođen u Nemačkoj. Eto, da čujemo malo više o njegovim početcima, o njegovom životu i njegovom početku MMA karijere. Ach, will wissen, von deinem Anfang, von, wo du angefangen hast. Du hast angefangen vom Fitnessstudio, oder? Hast du angefangen? Ja, ganz früher Fußball gespielt. Onegro, VfB Stuttgart Fußball, du. 21 Jahre. Du warst jedne Godine. Dann konnte ich ja verletzt nicht mehr. Und dann bin ich povređen dva puta u koleno, operisan i onda je presto. Šest puta. U koleno i onda je presto i počeo da igra u manjem timu, to nije s time bio zadovoljan. Dan habe ich fitness. Ja sam bila u fitness studiju i presala sam rame, sam njemu rekla da on ide malo u fitness studiju, on kaže šta će u fitness studiju, to je švete luft, on neće tamo, on će trči, had jogt, on sva sva si. I onda sam ga opet je otišao u fitness studiju i počeo je da trenira u fitness studiju, onda se. Und dann mit 28 habe ich dann zum Boxen angefangen. Sa 28 godina bio je kurs u fitness studiju angeboten od boksa i on je počeo da boksa. Dann zwei Jahre nur trainiert? Dva puta je dve godine je trenirao samo boks. Und dann mit 30 habe ich einfach sa 30 MMA je počeo MMA kämpfen. Ohne zu trainieren. Ohne MMA. Zu trainieren, počeo je da, ja. Serbisch musst du übersetzen. Ja, počeo je da bez treninga, počeo je MMA. Zu meinem dritten Kampf, MMA-Kampf, habe ich dann angefangen, MMA zu trainieren. Moj treći kampf MMA i onda je tek počeo ozbiljno trenirati. I moj treći kampf, prije toga nije trenirao, samo je boksao. I počeo onda trenira, posle trećeg kampa. Und dann jetzt 5 Jahre. Intenzivno trenira sad 5 godina. Svaka čast i napravio se velike rezultate s obzirom, eto i sa 5 godina. Informacija svima koji misle da je za nešto kasno, nikad nije kasno ako veruješ u sebe, eto i Kristijan je došao do samog vrha evropskog MMA. Ja, ja. When man will, kann man alles mit Kopf und Herz. Ja, ako hoćemo nešto da uspemo, možemo sa srcem i sa glavom da uspemo. Sve ide ako se hoće. Ja ne prevodim baš crno dobro, ja sam 50 i nešto godina u Nemačkoj. Njegov otac je Nemac. On je nažalost pre 3 godine, sad pred njegov kamp, 12. je 3 godine kako je imao herzinfarkt i umro. To nas je puno pogodilo. Ja. Da li planira da dođe u Srbiju, Kristijan, malo da trenira? Da li je bio u Srbiji? Hoće. Hoće, on je, hoće. Imam kuću u Srbiji dole, idemo. Svake druge godine i svake godine idemo često dole. Ich hab halt nicht immer Zeit, ali on nema vremena, stalno ima vorbereitunge i ima kampf i teško onda i može da ide jedan, da ode. Ali ode ponekad, odemo ponekad. Ja više idem češće ja. Da li prati srpski borci i komu je onako omiljeni od naših domaćih srpskih? Hast du jemanden gesehen kennst du serbische Kämpfer? Ja, ja, ja. Wem kennst du dann? Ja, Vasu und Ilic. Ja. Vasu. Rakic. Poznaje neko koji ja. A nije došao bi rado da i tamo isto možda trenira ili nešto drugo, došao bi se bio isto rado. Da, i MMA se jako razvija, ima mnogo klubova, mnogo dobrih trenera i boraca, tako da eto, pozvan je dobrodošao i svaki klub bi ga sigurno rado primio. Jedan klub Vertigen, wenn du trainieren willst, jedan klub Vertigen nehmen und kannst du gerne trainieren, sind gut, gute klubu. Komm ich. Ništa. Hvala ti puno na ovom intervju, hvala i vama gospođo Mavice što ste nam preveli i što ste eto odgovorili na neka zanimljiva pitanja. Želim mu puno sreće 11. februara na Oktagonu 39. Verujem da će pobediti ovog Brazilca
u svom stilu i da će nastaviti da se gradi kroz oktagon promociju. I eto, Bože zdravlja, vidimo se u Srbiji ili na nekom oktagon turniru. Ja. Nema šta, to je to. Hvala vama isto. Hvala vama isto. Hvala, intervju. Nema problema. Hoffentlich, das sieht man uns, hat gesagt, und du gewinnst auch. Ich überzeuge, dass du gewinnst und du schaffst das auch. Hvala su tebi. Hvala i tebi. Hvala i svima koji su pratili ovaj intervju. Zapratite obavezno Kristijana Judvigda na društvenim mrežama. Podržite našeg borca koji radi karijeru u oktagonu. Kupite pay-per-view za Oktagon 39. Uživat ćete sigurno u celom eventu kao i u Kristijanovoj borbi. A mi se vidimo jako brzo sa našim novim gostima. Hvala puno svima na pažnji. Hvala Kristijane, hvala Marice. I čujemo se, vidimo se nekom narednom prilikom. Sportski. Hvala. Ćao.